običaj paljenja vatre uoči Petrovdana sa posebnom dimenzijom simbolike kao svojevrsni obred, vezuje se za završetak žetve. Ovaj običaj neguje se u mačvanskim selima, a u Belotiću je prerastao u tradicionalnu manifestaciju pod nazivom Mačvanska lila, koja se od 2012. godine održava kod Radovan Kule Milića od Mačve. U manifestaciji koja okuplja najmlađe, sadržaj i program akcentovani su upravo za njih. Od uličnih trka, izbora za najlepšu lilu, kulturno-umetničkog programa i lilenja. Takmičiti, ali smo na kraju uspeli i osvojili najlepšu lilu. Ja sam Marija Mišković iz Belotića. Meni je mama dala neke ideje za lilu, ali sam neke ideje ja sama iz glave smislila i jako je ispala lepo lila. Šta se ima u kojoj? Moje lile ima slaman, ruže i suncokret. Vidi žada je zapala. Pa malo ih hoću, zato što sam se toliko prethodnih godina, ali nisam uspevala, ali nikad ne treba odustati, uvek će se jednom desiti da se pobediš.